Dobar dan, moje ime je Božica, po zanimanju sam diplomirani ekonomista i ovlašćeni licencirani računovođa. Bavim se računovodstvom već 17 godina i vlasnik sam računovodstvene firme Biznis Modus Team Kruševac. U današnjem videu govorit ću o tome kada treba izdati fiskalni račun, a kada je fakturu. Daću vam jasne smernice kako ne biste bili u zabuni. Fiskalni račun ili e-faktura. U suštini izbor je lak kada znate gde šta primeniti. Daću vam par saveta kako biste doneli pravilnu odluku i ispoštovali zakonske odredbe. Savet 1. Prodaja fizičkim licima. Obavezno izdajte fiskalni račun i bit ćete u skladu sa zakonom. Prodaja u maloprodajnom objektu ili na automatima. U oba slučaja obavezno se izdaje fiskalni račun. Savet 3. Od 1. januara 2023. godine, ukoliko ste u sistemu PDV-a ili poslujete sa državnim institucijama, u obavezi ste da se registrujete na sistem e-faktura. Poslujete uglavnom sa pravnim licima i tip vašeg objekta je veleprodajni objekat, to znači da je e-faktura pravi izbor za vas. Možete ići korak dalje, postati dobrovoljni korisnik i iskoristiti sve benefite koji moderno poslovanje pruža. Danas imam i 2 bonus saveta za vas. Pod 1. Ukoliko vaš kupac nije registrovan na SEF-u, nemate brige i dalje mu možete izdati papirnu fakturu. Pod 2. Ako se promet vrši u maloprodajnom objektu, bez obzira na to da li je kupac fizičko ili pravno lice, u obavezi ste da izdate fiskalni račun. Za sve dodatne informacije i personalizovane konsultacije možete nas kontaktirati putem poruke ili posetiti našu web stranicu. Pozdrav!